Naša prva gošća ovog jutra je prva žena grada Kruševca, Jasmina Palurović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Ovog jutra nećemo o poslu, pošto 365 dana pričamo samo o tome. Moram prvo da vas pitam, da li je teško biti prva žena grada? Pa jeste, ali i to je vezano za posao. Jeste, ali koliko je to teško i da li smo malo te predrasude sveli na minimum? A jesmo, to sa te strane jeste, predrasude su stvarno svedene na minimum, posebno u Kruševcu, jer smo negde od pre desetak godina počeli aktivno da radimo na tome da žene dobiju neko svoje mesto, prvo ono po kvoti što kažu, a posle i da kroz rad i kroz prosto jedan posao mogu da se dokažu i da pokažu da su, nije tu sad stvar biti ravan sa muškarcima, nego je prosto stvar da se pokaže da svako ima neku određenu sposobnost i da to treba vrednovati, da treba vrednovati rad, da treba vrednovati rezultate, a da li je neko muško ili žensko, to je stvar vizuelne ovako prirode, tako da u Kruševcu tih predrasuda više nema. Da li u početku bilo, kada ste postali gradonačelnica, da li je bilo teško dokazati se tim muškarcima da ste vi možda sposobni nego oni? Jeste bilo teško iz onog tehničkog smisla, jer stvarno postojala je jedna, da kažem, tradicija muških predsednika opštine i gradonačelnika i ta tradicija je u jednom trenutku prekinuta. I stvarno je bilo jako teško da prosto se pokaže da može i na ženski način. Ne da to bude stalno muški, nego da prosto može i na ženski način. Da to može da bude onako sofisticiranije, da može da se sasluša, da ne mora sve da bude odjednom i odmah, nego da eto tako se prate stvari i da to onako kao što žene rade malo nežnije, malo suptilnije. I to je u početku bilo jako teško. Da se razumemo, prekidam vas, ali moram da kažem, Kruševac je mnogo veliki grad i stvarno je tu puno posla. I tu muškog posla, što kažu muškarci, stvarno muškog posla, gde u nekom trenutku treba i da podviknete i da donosite neke odluke koje nisu... To sam htjela da vas pitam, da li znate muški da podviknete? Kako da ne, kako da ne. Tako da svega tu ima. E sad, ja možda nisam ni svesna činjenice, radeći taj posao, da je to nešto veliko i verovatno kad bude prošao neki period i kad više ne budem obavljala ovu funkciju, pa kad se negde to vratim, kao što se sad iz neke perspektive vraćam u neke moje početke kad sam počinjala da radim pre 26-27 godina, valjda ta vremenska distanca posle napravi neku, da kažem, neki drugi pogled. Meni je trenutno ovo posao koji onako radim, muški što bi se reklo, potpuno sam posvećena, oduzima mi puno vremena, ja sam toga vrlo svesna, ali dok sam tu, mora tako da se radi. Čega ste morali da se odreknete zbog posla? Pa vremena svog. To je prva stvar koju se mnogi ljudi odreknu radeći neke poslove koji su, ovako da kažem, dosta odgovorni i koji su širokog spektra. Tu se najviše odreknete svog vremena. Odreknete se vremena koje provodite popodne sa porodicom, možda da odete privatno na neko putovanje ili da prosto se bavite nekim hobijem i ako to krenete da radite, to bude sporadično kad se ima vremena. Da li ste se odrekli trčanja? Pa u neku ruku jesam, nažalost jesam, jer to oduzima dosta vremena. I onda ako, ne znam, radite do 5-6, sad mi često puta imamo običaj da tražimo izgovore i to su često puta neki izgovori, ali prosto neke stvari malo stavite sa strane pa kažete kad malo prođe gužva, bavit ćemo se i time. Ali vremena je uvek stvarno malo, pogotovo u ovom poslu. Jer grad je veliki, živi 24 sata. Negde sam rekla skoro, ne može da se isključi telefon u 3:30 i da se kaže ok, meni je prošlo radno vreme, to je to. Da li se dešava i noću da vas zovu zbog nekog problema? Da li ima i takve stvari? Da. A recite mi, koliko vas ljudi na ulici prepoznaju i koliko često žele da popričaju sa vama, da vam iznesu neki svoj problem? Ima li toga kod nas u Kruševcu? Ima toga i to je sastavni deo posla i ja se stvarno trudim da
uvek stanem, da popričam sa ljudima, da ih prosto saslušam. To su uglavnom ponekad neki lični problemi. Nekad neko pita kada će moja ulica da bude asfaltirana, a kada će ovdje da se uradi ovo, a kada će da se posadi neko drveće, kada će neki parkić da se uredi ili neki drugi prostor. Ili nešto sasvim treće, znači ima tu onako podeljeno je, zavisi kako kad i zavisi koja je doba godine, ali ja se trudim da stvarno uvek stanem, popričam sa ljudima, da ih saslušam, da ako ne mogu, i obično ne mogu da rešim nijedan problem na ulici, mislim to, ali mogu da saslušam ljude i mogu da ih uputim da dođu ili u opštinu ili u neku službu koja to može da im reši ili da, eto, jednostavno popričam sa ljudima. Nekad je dovoljno da prosto nekoga i saslušate i popričate sa njim. Tako da dešava mi se i to meni uopšte nije teško. To je čak i najlakši deo posla. Da li vas je funkcija promenila? Pa, ne znam, možda jeste, ali jeste, to vide oni meni najbliži, gde ja, to vide, to osjećaju moja porodica, moji prijatelji. Jer ako treba da, a to je pogrešno i ja to znam da je pogrešno, ako se dešavaju neke stvari, a treba da budem negde službeno, onda prevagne to službeno i ja odem na neko ili službeno dešavanje ili na put, a često puta zanemarim ili prosto zbog posla moram da odložim neke porodične stvari, neke viđanja sa prijateljima i onda oni se osjećaju zapostavljenim. Tako da funkcija me je u tom delu promenila, a inače mislim da ovako nije. Da li ste morali neki baš važan događaj da propustite zbog posla? Da li je bilo toga? Bilo je i toga. Bilo je. Znala sam da propustim. Propustila sam, na primjer, sinu 18. rođendan zbog posla ili zbog maturiranja, malu maturu. Bila sam na službenom putu, na primjer, kad je završavao 8. razred. To su završili muž i ćerka. Sve se mi čujemo i sve to, ali ja nisam fizički tu. I verujem da vam je jako krivo zbog toga. Pa kako nije krivo? To je nešto što se dešava jednom, ali eto, odete na službeni put i tu ne možete da to... Namestilo se tako i eto. Šta je vam obeležilo ovu godinu, ovu 2022. Po čemu ćete pamtiti? Pa ova godina je bila dosta teška. Stvarno je bila teška u smislu da smo imali puno posla, mnogo se radilo. Sama godina je, skoro smo to nešto pričali, pa ja kažem građevinski dugo traje i još uvek traje. Prosto je tu bilo puno stvari koje smo planirali i puno stvari koje je trebalo uraditi. I to iziskuje stvarno i jednu veliku posvećenost da vi sve to pratite, da vidite šta se dešava, zašto nešto ne ide, zbog čega, ako možemo da ispravimo, kako da ispravimo to. I dosta vremena smo stvarno potrošili u ovoj godini baš zbog svih investicija i radova koje smo imali u ovoj godini. Bila je i lepa jer je većina stvari uspešno završena i uspešna u smislu da i ono što smo počeli pa moramo da nastavimo u narednoj godini, bit će završeno. Tako da s te strane je bila vrlo uspešna, ali je bila, verujte mi, jako teška. I evo još jedno pitanje samo za kraj. Da li će gradonačelnica večeras ići negde na doček ili će iskoristiti ove dane da se odmori? Pa uglavnom ću iskoristiti da se odmorim, ali bit ću sa svojom porodicom. To je, pošto nemamo koncerta i tih nekih dešavanja, da kažem, eto, službenih. I to je jedan deo kad vi imate neko dešavanje, vi onda ne možete sa svojom porodicom da provodite praznike i to vreme je svedeno onako na minimum. Tako da ću da iskoristim maksimalno vreme da budem sa svojom porodicom. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Želim vam da maksimalno uživate u toplini svoga doma i naravno puno zdravlje, sreće i uspeha kako na privatnom, tako i na poslovnom planu 2023. Hvala vama. Hvala uopšte građanima. Želim, eto, prilika je da
svima poželim srećnu novu godinu, da u zdravlju, miru i veselju sa onima koje vole i one koji ih vole dočekaju novogodišnje i božićne praznike, da im poželim da im naredna godina bude srećna, uspešna i da pre svega budu zdravi i nasmejani. To je ono što je najbitnije, da budemo svi zdravi. Gradonačelnice, hvala vam puno. Hvala vama puno.